ono što možda ljudi treba da znaju jeste da su i naši problemi potpuno isti životni i da se oni ne razlikuju od problema običnih ljudi. I ja često volim da kažem da je život poznatih ljudi, odnosno njihova imena su bukvalno virtuelne. I ti ljudi iz medija, iz javnosti ne postoje. Oni su kreirani od medije na jedan način i percepcija ljudska tih ljudi je potpuno drugačija od onoga što oni zaista jesu. I to je nešto što je možda problem u shvatanju tih ljudi i shvatanju naših problema. Običan čovek to gleda i ljudi često uzimaju zdravo za gotovo sve ono što čuju ili pročitaju ili vide, a u velikoj meri često se dešava da te informacije koje dođu putem medija da ljudi nisu prosto istinite. I onda te informacije iskrivljuju sliku o tome ko je neko, kakav je on zaista.